ništa se nije promenilo ni posle prospavane noći. Ja ono što sam rekao juče na konferenciji za štampu, to mogu samo da potvrdim. Nisam zadovoljan rezultatom, jer poznato je da u Evropi mora da se da gol, da se postigne gol na strani. Mi smo imali šanse, nismo ga postigli i ovo je jedna velika škola za naše igrače. Nekima je ovo prvi, ovako da kažem, jači test u Evropi, mada ovo nije ekipa koja je bliže je sredini nego vrhu ekipe po jačini i mogli smo da vidimo gde smo u ovom trenutku. Isto tako rekao sam da nisam zadovoljan ni načinom na koji smo odigrali utakmicu. U pojedinim momentima to i nije bilo toliko loše, međutim mislim da smo sa previše respekta ušli u utakmicu protiv Ajala i ono osnovno što smo hteli, a to je da ih pasom umirimo, nismo uspeli i tako iz jedne bezvezne greške smo primili go i sve ono ostalo što su oni napravili, što je ličilo na neke šanse, to je, ja mislim, bio plod više naše neke, neću da kažem indolentnosti, ali sporije reakcije u 16 metara, svi oni odbici i sve ono kada se lopta ne očisti, ali mislim da je ova utakmica velika škola za naše igrače i mislim da će to u revanšu biti mnogo bolje. Pa ne, oni su izašli sa istim timom sa kojim su igrali protiv Linfielda. Izašli su sa ta dva napadača u formaciji 4-4-2. Mi smo očekivali 4-2-3-1 jer smo imali najave. Međutim, nije. Bili smo spremni za jednu i za drugu formaciju. Znali smo kako igraju, da će igrati dugačkim loptama i naš plan je neki bio da pustimo njihove štopere, da oni vode igru, a da zatvorimo sredinu. To nismo uradili na najbolji mogući način. U pojedinim trenucima kada smo radili ono što smo trebali da radimo, videli smo da njihovi štoperi bez veze šutiraju loptu u aut, nemaju nikakvu ideju za počinjenjem akcije. Međutim, kažem, nismo bili konkretni, nismo bili dovoljno agresivni i sve su to stvari koje ćemo popraviti u sledećoj utakmici. Pa kažem, moguće da je to taj prevelik respekt, ali možda ne toliko i prema protivniku koliko prema utakmici, prema značaju utakmice. I mislim da je to u velikoj meri sputalo naši igrači. Kažem, oni sad vide, slušali su raznorazne priče, stvarno ta ekipa na terenu deluje onako i na zagrevanju dosta moćno, oni su veliki, jaki, crni, to ostavlja jedan poseban utisak. Nema, čak i parole na njihovom stadionu su na španskom i na portugalskom. Nemaju stvarno ni jednog tog Kipranina, nisu imali. Tako da, kažem, druga škola, ekipa koja zna da igra na rezultat, tvrdi, bezobrazni u duelima, umeju da izdržavaju, pa poslednjih u nadoknadi vremena oni su 5 minuta izvodili one svoje kornere. I opet posle toga smo imali tu priliku u poslednjoj sekundi da smo izašli, koliko bilo, 3-1, 3-2 i nismo rešili, ali kažem, neke stvari koje znamo o mojoj ekipi mi daju za pravo da se nadam da ćemo biti dovoljno pametni da dobijemo ovu ekipu sa 2 razlike. Ništa, Aksent je momak koji je teško podneo sve to, međutim, fudbal i dalje ništa nisam rekao. Dešavaju se greške. Nažalost, greške odbrambenih igrača se vide, a ove druge se ne vide. Ali, znaš kako, on je mlad dečko, svakako da izvuku u školu, on je odigrao ne toliko lošu utakmicu juče, čak i dobru utakmicu, posle toga je spasao i gol jedan u jednoj situaciji. Međutim, normalno je da to sve ostavi traga na njegovu psihu u toku utakmice. Međutim, uz pomoć saigrača i on je jak momak, on je to prevazišao i drugo poluvreme odigrao sasvim korektno i sve malte nešto smo uradili smo po toj desnoj strani i u njega se očekuje, naravno, ovo ne menja ništa u mom odnosu, a nadam se ni u odnosu navijača prema njemu. Aksent je mlad momak, reprezentativac, budućnost srpskog fudbala i sada mu treba podrška i ono što mora da zna to je da nije važno kako je pao čovjek,
važno je koliko brzo će se podići i ne samo on, nego i cela naša ekipa. I ja se nadam da ćemo uspeti u ovih 7 dana da ih ubedimo u to i da im, jer oni sve imaju, oni sve znaju, imaju i kvalitet koji neki će da ospore, pogotovo posle ovakvih utakmica. Međutim, ja nisam čovjek koji menja mišljenje preko noći i moja slika o mom timu se ne menja tek tako lako. A ima stvari koje ljudi ne znaju i jednostavno oni vide samo jedan delić njihovog rada i njihovog posla i međutim mi koji smo svakodnevno sa njima, mi imamo sasvim drugačiju sliku o našim igračima. Ne, sad nam treba pobeda od 2 razlike, tako da međutim moramo da budemo i oprezni, jer svaki gol nas uvodi u situaciju gde moramo da jurimo još više, ali trudit ćemo se da budemo i mudri i oprezni i agresivni, tako da svakako da nam treba i pomoć publike, jer normalno uz njih je sve jače i bolje i juče su Ajlovi navijači napravili odličnu atmosferu, međutim njih je suviše malo i nisu toliko dobri kao naši navijači kad hoće. Sigurno je da ćemo biti agresivni upravo zbog, ja se nadam da će biti stadion dosta popunjen i upravo zbog te obaveze pred našim navijačima mi ne smemo da igramo kalkulantski, igraćemo agresivno, trudit ćemo se da već u ranim momentima utakmice izjednačimo rezultat i onda da se traži. Međutim, ono što bi bilo idealno to je da stvorimo razliku, jer naša ekipa igra sasvim drugačije kad vodi i kad dobije vetar u leđe, tako da, imamo tu obavezu pred navijačima da budemo i agresivni i mnogo bliži njihovom golu. Sad znamo sa čime se susrećemo, znamo dakle nam preti najveća opasnost i sve ovo što smo imali do sad, to su bile informacije neke, ali znaš kako, dok ne vidiš na licu mesta, dok se ne izmeriš sa njima, nemo znaš, juče je recimo igrač broj 7 ostavio stravičan utisak na mene i momak koji vidi se da zna fudbala i ja ne znam šta on traži u toj ekipi. Ali definitivno dole ih mnogo ima, dobili smo podatak da je dole preko 150 Portugalaca u Kiparskoj ligi, jer momak Jan je valjda zadužen za to i on dovi sve to i normalno je da u masi tih ljudi ima i dobrih igrača. Pa imali smo, pogotovo prvo poluvreme, te vazdušne duele smo dobijali, oni su snažni, jaki, skaču dobro, brzi su obojica i nisu loši. Bilo je tu nekih sitnih grešaka, ali Bože moj, ko radi taj greši, bilo je više dobrih stvari nego loših, što se tiče toga. Malo smo u drugom poluvremenu možda pali, pa je bilo tu par prodora tu po levoj strani, polu levo, ali kažem opet, to su iskusni igrači, ostaje ovo koja utakmica u Evropi, ako računamo tu Valetu, eto. Ali prvi put se sreće sa ovakvim momcima koji, ipak tu ima i reprezentativaca i Angole i drugih zemalja i nisu oni uopšte loša ekipa, ali kažem, mislim da ih imamo za 2 razlike. Dobro, ne samo napadač više, ja sinoć me to pitao za tu formaciju 4-2-3-1 i bismo opet iz te formacije imali šanse i stvarali. Kažem, nije bitno sa koliko napadača krenemo, bitno je sa koliko igrača stižemo u završnicu gore. Činjenica je da moramo da budemo agresivni prema njima i da ne samo promenom broja napadača, nego i pomeranjem linija unapred izvršimo veću agresiju. Kažem, uvek postoji bojazan od te kontre, jer oni su brzi i oni to i hoće da mi izađemo. Njihova osnova je igra na kontranapad.